Naša kompanija broji 5 zaposlenih. Što se tiče naše ideje, to je opšte poznato da ljudi za vreme praznika znaju da se opuste malo više. Tako da se u tom periodu radila naša ideja koja se pokazala vrlo uspešnom. Naš marketing se ogleda u vidu 2 kanala prodaje. Za sada imamo online prodaju putem Facebook profila i Instagram profila i putem uslužnih objekata poput kafića i restorana, gde se i nalaze naši potrošači. Pozitivniju reakciju na naš proizvod ima tržište i kupci u Evropi nego u Srbiji, tako da naš vrhunac prodaje jeste dostignut na evropskom takmičenju u Francuskoj. S obzirom da smo učenička kompanija, imali smo veliku pomoć našeg grada, pre svega Kruševca, koji je uložio sredstva koja su nam bile neophodna za samu proizvodnju proizvoda, kao i za marketing. Osim toga, imali smo veliku pomoć škole i naših drugara. Svi su stvarno želeli da nam pomognu i u samoj proizvodnji, pošto je tu bilo dosta posla. Porodice su dosta učestvovali, kao i naši članovi koji su pomagali i u snimanju reklama i u samom proizvodu. Naš proizvod je na početku bio nazvan BioLA. Nakon toga mi smo došli do ideje da naš proizvod preimenujemo u mamurko, zbog toga što je veoma jednostavno. Kada kažemo mamurko, svako će da zna da je to lek protiv mamurluka. Samo ime asocira na njegovo dejstvo. Šta je važno da napomenemo? Da naš proizvod mamurko je potpuno prirodan, sadrži sve prirodne supstance, počevši od vitamina, od kiselina. Takođe imamo, naš glavni sastojak je surutka, koja je u prahu, šećer kao veoma važan sastojak. Takođe trebamo naspomenuti da mamurko je gluten free, odnosno bez glutena. Naš prvi takmičarski deo počeo je u martu mesecu kada smo otišli na regionalno takmičenje u Kragujevcu. Tamo smo osvojili 3. mesto i plasirali se na nacionalno takmičenje u Novom Sadu koje se održalo u maju mesecu. Na iznenađenje svih mi smo osvojili 1. mesto i postali državni prvaci u preduzetništvu. Paralelno sa pripremom prijemnog ispita pripremali smo se i za evropsko takmičenje u Francuskoj. I tu smo pokazali svoj maksimum, te smo na evropskom takmičenju prodali svu količinu koju smo poneli iz Srbije. Ono što je bitno istaknuti kod našeg proizvoda jeste to da mi imamo licencirani sertifikat našeg proizvoda koji je zaveden u Ministarstvu zdravlja. Kao kompanija radimo nekih 8 do 9 meseci i u toku tih 8 do 9 meseci mi stalno slušamo tržište i slušamo zahteve naših kupaca. Tako da smo uz mnogo truda, uz mnogo pokušaja došli do idealne kombinacije za mamurka. Međutim, u planu je plasman mamurka vegan i mamurka demo. Ja sam se zaista trudila da krenu da razmišljaju, da budu inovativni i da pre svega sprovedu misao u akciju. Jer sve oko nas je jednom bila samo nečija ideja. Možda je jedna lepa priča. Razgovaraju otac i sin. I sin pita svog oca, tata, ko je pametniji, otac ili sin? I sad otac stane i kaže mu, pa naravno da je otac pametniji. Ima više godina, znanja i iskustva. Sin razmisli malo i kaže mu, a ko je izmislio parnu mašinu? Kaže otac, pa James Watt je izmislio parnu mašinu. I na to će sin, a zašto to nije izmislio njegov otac? 2 godine predmet je u realizaciji i za te 2 godine mi smo imali 13 formiranih učeničkih kompanija na nivou jedne školske godine, dakle 26. Kada se potrebe učenika, njihove veštine, sposobnosti i znanja usklade sa zahtevima i sa zadacima i kad u to, naravno, uložite veliki trud, rad, zalaganje, motivaciju i dobijete podršku ne samo od svog predmetnog nastavnika, njihovog mentora, već podršku čitave škole, onda uspeh svakako dođe.